2016. u Francuskoj. Sjećaš se koji je zabio? João Mario. Ne, zabio, ušao je igru. Znači Pa onaj... na broj prvom koji... Ja nemam pojma kako se on zove. Kako se zove onaj? Eder. Bravo. Portugal, jel? Da. Samo reci da znaš na kog mislim. Ima još one dreadlocksice. A ne mogu vratiti da ja znam bolje nek ti. Ajde ti si. Eder, Portugal. Isuse, pa ko će se tog sjetiti, Bože dragi. Bar da nekog kažemo. Ma ja ne mogu reći. Quaresma nije, Nani nije, Ronaldo nije, autogol nije. Nemoj prejako jer možda oni prisluškivaju tamo ispred vrata. Što treba uzeti u obzir? Samo šaptanje. Šaptanje. Pa daj bubni nekog. Ne mogu bubnut kad ne znam. Abu Bakar. Ne znam. Dalje. Ivan Perišić. Ivan Perišić. Siguran. Da. Svojiti njemačku Bundesligu. To Da, mi rekao, rekao mi neki dan, a jedino ako laže. Onda ne laže. 100% sigurno da je Perišić svoj u Dortmundu. Da. 100% Svoje sa sigurno. Bayernom. A Gece? Pa on nije stranac. Ivan Perišić. Konačni odgovor. Dobro. Danas ili 2018. se umirovio? U Rusiji se umiro, znači 2018. Matuidi. Ja isto mislim, da. Čekaj da vidimo još malo Bio da Miami razmislimo. zadnje, to je to. Ne igra više. Enzonzi igra još. Ona je Remi. Pa ja sam isto njega, kad je on stop. Kaj je rekao da smo mi Da, što nije on Mykonos. Matuidi je sigurno. A Samo jedan od 20 igrača Francije koja se osvojila sad. Hoćemo njega reći, a? Pa reću prvo još 2-3. Neka. Pa da vidimo. tu može od 2 odgovora dati ili jedan Samo jedan. On nema šta onda. A onda je taj Matuidi Da. sigurno. Blaise Matuidi. Onaj koji je bio na Ma klubu. on je 100%, Fraj ne igra više. Ajde, može. Remi. Što znači inozemno? Da. Kao za Znači, njega to inozemno. Da, jel to... Nije bio i nizozemsko. Nizozemska ili je to engleska? Da. Izvan nizozemske. Ali je se to računa na glavnog trenera ili... Vodio je drugu momčad. Vodio je drugu Pa momčad. drugu momčad, pa neće nekadašnji pobjednika Liga prvaka. Znači da je osvojio jedan put prije 50 godina. Ima tu Joker zove ili nešto. Drugu momčad. A, drugu, da. To je, Da. Bayern München. Ili Hamburg. Ma nije bio Hamburg. Možda je jebo. Ajmo reći Hamburg. Ako je Nottingham Forest. Nottingham ili Hamburg, evo ga. Ajde, može. Kaj sad može? Hamburg. Hamburg, može. Znači nije Hamburg. Mi ćemo imati 0 od 15, ali Ti skoro. Joško. Ko je 2009. ili? 2003. Ne, on je 2003, on je zabio gol. On je, sad. A Joško. Joško, Guardiola. Pa on je 21. Pak je jedini igrač rođen, koji je onda jedini igrač, onda mora biti On je još. zabio gol sad, kad Sad je jedni, zabio. to me ne zanima. Ma, Joško, Guardiola, ajde. da. Koji je jedini igrač rođen 21. Da, okej.
Palim te Bogu, Bože. Ova sad koja je završila? 2022. 2023. Jel ovo sadašnja sezona ili ono je prošla? Znači ti, Ja, 2 u Southamptonu, se računa. Orša i Čaleta Car. Znači igrao je Kova, Pere. igrao je Perija. Perija. Perija 4. I sad ne znam li Niksi nastupio. Stavite njega unutra. Da. Ili ne znam Niksi- koja je, to je već 3, ne znam dalje koja Da, će da. baš. Ja mislim da je to. Akile, poznao je 4, 5, 6, mi nismo došli ni do 4. Uz koju igra još u Premier Ligi? Sreća da ima već. Možda da ne idete. Orša. Horša, da. Duje, Čalete, Car. Tu je Božić, da. 5. Pa eto, 5. Jel ima još ko? A? Hoćemo, a? Da. Onda konačan odgovor. A4. Petarda. Ću petardu reći. Ma 5 mora biti 5. Negdje se, neki se skrivaju. Ajde, 5. Petarda. Italija, jel da? Pa normalno, ajde. Sve Italija. Ajmo! Francuzi osvojili Portugal prvi put, Italija nije, da. Sve Italija. Sve Italije. Nadam se da i neće. Sudan je bio, ja mislim. Ja mislim da je Bećiraj bio. Ja mi za Enriquez. Ne znam. Sudan je bio sigurno. Sudan je bio. Beća je sa mnom igrao, ne sjećam se da li je bio. Henriquez B, konačan odgovor. Ajmo, idemo. A Enriquez nema šta. Da, Ja bi na njega, ali nisam... Sudan imam ošte da... Sudan je bio, to je. Pa šta ćemo, a? HB. Pa B, da. To je bila moja sezona, falimo 1 gol, ja sam na polusezoni dao 21, on je 20 dao na kraju. Ovo je trik pitanje. Da, trik je, no. Dribla nas ovaj. A, boga mi je Ako ovo nije za Luku pitanje, onda kaj je ovo? B. Ne bi ja znao. B. Okay. Hoćemo reći Zaragoza, Pa a? je. Nekako mi onako miriši da je mogla biti. Ja, ne znam zašto Ipak mi je je ovaj Real. Celta Vigo je La... B, sigurno. La Roma Vozi je. B, ajde. B, može. Real Zaragoza. Ajmo! Samir je li otišao ili nije? A gdje je Broz igra? Broz igra u Interu. Već tad. Broz je ošao 2014. A ne, Broz je bio u Dinamo. Znači Broz nije tad on je već otišao. Otišao je, Znači, onda Samir nije išao, ili? Ne, Broz je otišao. Nije Broz. Koje su ti godine otišao? 2013. zima. Ne, Broz je. Ajme, majko. Ja bih rekao Broz. Čak misliš da je Samira iz Getafea zvao? A to me buni. B. Eduardo. B. Zelenka B. Konačan odgovor. Ti znači 2013. otišao u zimu. 2013. zima. Znači 2013. Jel Broz tad bio tamo, nije? Ne. Znači 2014. pa je 2015. Možda ima vremenski rok. Broz, ja bih rekao Da, Broz. Ja pa bih onda rekao ćemo Broz. Broz. A, Broz. Čekaj, nisam siguran za Na Broz. slikama. Čekaj, ali se može vratiti? Ne može, gotovo je sad vratiti. Ne znam nijednog. Pola vode. Uvijek taj Broz me muči.
Mato Jajalo i Igor Bubnić. Tako je, doktore. Ja nemam blage veze, može. Isuse, ovo si izvuko. Šta je bilo, nisam, oprosti. Imena? Imena, Mato Jajalo. Mato Jajalo i Igor Bubnić, a? Ro Bubnić, sigurno. Je. Ajoj. Jel znaš ili ne znaš? A pa, moj ovaj odgovor zvuči kao da znam. Lo Ferguson, dragi. A ne piše koji je kluba trener, ne. Ti čitaš novine, je rokni nekog tamo, viš da je pozadine neko more možda tamo, ne znam. Nema drveća tamo, previše nešto suho, znači mora biti nešto ili Slavonija ili Dalmacija. Znači da je Zagreb Maksimir. Ja mislim da je ovo Ferguson. A? To ti znaš, to je... A šta ti imaš tebi? takve slike. Ma imam da. Tu smo godište. Aj ti, ja ne znam ništa, ajde. Reci mi 3 pa ćemo nagađati. Jupp Heynckes, pa kazno. O jebote, sad to sigurno nije. Ferguson? Da, Alex Ferguson. Sir. Svaka čast, ako je to on. Aj ti, odluči se, eto. Ja, Aj, Sir Alex Ferguson. nemam pojma. Sir Alex Ferguson, ne znam šta da radim, ko će Da, sad. ne, ja nema šanse. Zbog one vode tamo je ovaj... Kaj je Brazil, Božićević? Ma gdje je Brazil? Ovo mi djeluje Recife. Onda je Rusija, mora biti Rusija. A nije Rusija, a? Ajde, reci Rusiju. Čekaj. Rusija, evo 100%. Pa dobro, Rusija, trebaš reći koji je grad. Je li ti baca nešto? Nije na Rostov, ono, nije, a? Znači, meni je sad odmah u glavi Nižni, ali... Koji je grad bio negdje pored vode? Pa Nižni. I koji je bus ono dana ako bi uspio? A ja bi... A ne znam, brate, stvarno ne znam. Zašto mi je ovo na Recife bacilo? Nižni. Vaš odgovor je? Nižni. Nižni Novgorod. Novgorod, On da. nije Recife? To je Meksiko bio Recife, jel? Da, ali to mi ne znam. Nije mi duš, nemam pojma. Ne, a? Pa može, ajde šta da Može, radim. nema šta. Fabrizio Romano. Ajmo, Da, dalje. ovo je lagano. Fabrizio Romano. vaš konačan. Je. Znaš? Ja. Ko će reći? Ajde. Reci ti. Del Bosque. Vaš konačan. Vincent Del Bosque. Vicente Del Bosque, Del da. Bosque.